Može. Danas smo... U stvari, da bi ljudi razumeli... u cijeloj Srbiji, malo ko može da zna kako stvari izgledaju ovde i u Novom Pazaru, i Tutinu, i u Sjenici, i posebno gore na Peštarskoj visoravni, gde je priroda bukvalno veličanstvena, ali čini mi se da decenijama smo zapostavljali različite putne pravce i deo toga smo počeli da menjamo u prethodnim godinama, ali ovaj pravac je od možda presudnog značaja uz pravac Pazar-Sjenica, dakle, gde nam je ostalo 43 km da uradimo. Uradit ćemo Pazar-Sjenica 43 km, to će mnogo da nas košta, oko 12 miliona evra, i mislim da to ljudi treba da znaju. Ovde radimo ovaj put na koji smo došli, tu su sa nama Jemrlah, tu je sa nama njegova ekscelencija, naš prijatelj Tanju Bilgić, dakle, naši turski prijatelji. Oni počinju da rade, završili su najveći deo dozvola, sve dozvole dobile, lokacijske dozvole za prvih 6 kilometara od Pazara ka Tutinu. Mi smo platili već 4 miliona evra prvu fazu, dakle, još u februaru. Hoću da to znaju ljudi ovde u Pazaru i Tutinu. Radovi sada kreću i neće se zaustavljati dok se ne završe. Put je užasan. Ja sam sad došao ovim starim putem. Išao sam onim putem preko Ribarića, razume se. Pazar Ribarić je 24 km, pa Ribarić je Tutin 21, dakle, više nego duplo duži nego što je ovaj put, ali ovaj put je, ova trasa u stvari je zaista užasna. Nažalost, ovde je i naš Šemsudin poginuo pre godinu dana, ako se ne varam, baš dobar čovek bio. Ali u svakom slučaju, ovo ovde je za nas od ogromnog značaja i zato ja molim i Jemrlaha i vas, vaša ekscelencija, gospodina Bilgić, da pomognete da se to u najkraćem roku i na najkvalitetniji mogući način uradi. I da ljudi i Pazara i Tutina budu srećni i zadovoljni. Mnogo toga želimo da menjamo po pitanju putnih pravaca i izgradnje putne mreže na Peštarskoj visoravni, ali ono što želim ljudima da kažem, dakle, autoput koji ćemo da potpišemo, izgradnju autoputa od Požege do Boljara, pre svega do Brnjice, tu pored Duge Poljane. I Duga Poljana nam je negde, Rasim je rekao, malo bliža Sjenici nego Pazaru, ali negde na pola puta između Sjenice i Pazara. Dakle, kada budete išli za Beograd, posle samo 20 minuta imate da ne idete autoputem, da dođete i u Sjenicu i u Pazar. To su ogromne promene, to je drugačiji život, to je, kako si rekao, druga dimenzija, to je nešto što ljudi nisu ni sanjali da će biti moguće, a za samo koju godinu će to biti tako. A ovo ćemo brzo da završimo. I sve ove puteve koje smo dogovorili na Peštarskoj visoravni, sve mora da bude gotovo do prvog snega. A ovde sneg rano dođe i velike hladnoće i velika muka za ljude. Ali nije to sve. Hoćemo da uradimo vodovod, kanalizaciju, hoćemo da ljudi vide koliko brinemo o njima i da to možemo da napravimo. I to je za nas od izuzetnog značaja. Radit ćemo Raška Pazar rehabilitaciju puta. To će takođe da bude oko 530 miliona dinara. Nije mali novac, ali radimo. Već smo dali projekat na tender za brzu saobraćajnicu Kraljevo Raška Pazar. Dakle, to je od ogromnog interesa i za ljude u dolini Jorgovana, u Ušću, Baljevcu, Raški, Pazaru. Dakle, to, posle toga, mi smo danas brzo vozili, pa koliko ne možete, kako god okrenete, bez 2.45 da dođete do Pazara. A kada budemo imali ovo, znači, za, računajte, 2 sata i 20 minuta, Pazar-Beograd, to je stvarno, i to bez autoputa. Kada bude bio autoput, onda mislim čak i 2.15, 2 sata. Pa rasim 2 sata, a normalni ljudi, obični ljudi, 2.15. 2.15, ali to je toliko blizu ljudi i dobrog puta da ne idemo ovim vratolomijama ovde, ovo je onako... Jemrlah, kad si prošao putem ovim? Jemrlah, ne znam gde ćete mu, jel da? Pa, dun, akšam, dun... Juče sam imao poslednju priliku da... Ja sam sad prošao
Ja nemam, problem sa tim da idem po krivinama i tako dalje, ali nije prijatno. A put ništa ne valja. Cumhurbaşkanım, sizin desteğinizle, Sayın Bakanımın desteğiyle biz bu işi çok güzel bir şekilde yapacağız. Uz vašu podršku, vaše vlade, ministarki Mihajlović, sigurni smo da ćemo ovo završiti u najboljem kvalitetu i u što skorijem roku. Da bude ko pista, Emrullah. Havali manješe i pisti gibi olsu. Hiç merak etmeyin. Biće kao gledalo. Hiç merak etmeyin. Jeste čuli sad ljudi. Veoma, veoma zadovoljni. Jeste čuli sad. Kad će da završi što je? Ne znam vam bunu bitirecek sam. Bir buçuk yılda bitireceğiz sence mi? Pokušat ću da završimo pre roka, otprilike za godinu i po dana. Dve godine roka, koje sad... Dakle, ja mogu da obećam sad narodu Emrullah Tanju i vas držim za reč, da obećam narodu da će biti kompletan put gotov do kraja 2021. godine. To je više od godinu i po dana. Godinu i po dana i 27 dana. Hoću, završit ću, obećavam. Završit ću, obećavam. Čestitam ti, Emrullah. Odlično si ovo obećao. Ja Emrullaha držim za reč, ali moram i sa Tanjom. Tanju i vas držim za reč. A vi, da mi i Turska odgovara za to, a ne samo Emrullah. Jer Turska je veća sila od Emrullaha. Pa da odgovara, da i Tanju mogu da pozovem. Smeji se ti nikad meni, samo se vi meni smejte. Samo ko što sam ja rekao gore, na Pešterskoj visoravni, lako je govoriti ovako i onako, a kad budemo sve ovo uradili, onda ću da pitam, a šta smo čekali 70 i 75 godina da ništa od toga nemamo? Mislim da smo mnogo toga uradili vezano za bolnice. Drago mi je što žene iz Novog Pazara i čitavog kraja ne moraju da idu u druge bolnice da provere i da idu na u druge dijagnostičke centre, u druge gradove da vide imaju li rak dojke ili nemaju, što imamo danas i respiratora, 10 respiratora kliničkih ima samo Novopazarska bolnica. Ja mislim da mnogo veći gradovi u čitavom regionu, ne samo u našoj zemlji, nemaju takvu vrstu opremljenosti kao što ima Novi Pazar, ali ćemo još mnogo toga morati da uradimo, pre svega kada ove infrastrukturne poslove završimo na dovođenju investitora da bismo zaposlili one ljude koji su nezaposleni. Video sam ljude koji su čekali u redu da pokupe ovu državnu podršku i pomoć od 100 evra u Tutinu. To mi pokazuje koliko ljudi teško žive i koliko ćemo još morati da radimo na popravljanju životnog standarda. Još jedan put želim da se zahvalim i potpredsedniku Ljajiću, potpredsednici Mihajlović na angažmanu, trudu i radu oko svih ovih puteva, potpredsedniku Ljajiću danas na gostoprimstvu i u Pazaru, ali i na Pešterskoj visoravni. I hvala svima vama što ste nas dočekali. Ako imate neko pitanje, hvala vama, vaša ekscelencija, što vam nije bilo teško da dođete. Hvala vam na tome što ste uvek sa nama ovde i što pokazujete da prijateljstvo Srbije i Turske može samo da donese mir, stabilnost i mnogo toga dobrog našim narodima. Hvala vama. Izvolite ako imate neko pitanje. Dobar dan, poštovanje, ja sam Željko Vučković iz Tanjuga. Vrlo iscrpno ste rekli šta sve možemo da očekujemo od radova ovde, pa ako nemate ništa protiv da postavim pitanje vezano za druge teme, imam dva pitanja. Prvo pitanje je vezano za kompleksnu situaciju u SAD, i kompleksnu i politički i ekonomsku, i neke pretpostavke su da će se ona odraziti i na prioritete spoljne politike SAD. Zanima me šta vi mislite, šta možemo da očekujemo? Da li padanje u senku interesa koje je Bela kuća pokazivala za pitanje rešavanja kosovskog problema, ili računate na posvećenost Richarda Grenela i njegov entuzijazam da se po tom pitanju ipak postigne neki rezultat? To je prvo pitanje, a drugo pitanje je da li ste upoznati da Rusi planiraju da postave Primakova za direktora agencije za saradnju. To vas pitam zbog njegovih bliskih veza sa Mlađanom Đorđevićem i liderima SZS. Što se prvog pitanja tiče, mi želimo američkom narodu da prevaziđe trenutne teškoće. Uvereni smo da će rukovodstvo Sjedinjenih Američkih Država preduzeti najbolje i odgovarajuće mere da Amerika ubrzo pokrene zamajac ekonomskog napretka, da
sve nedaće sa kojima se suočavaju su samo kratkotrajne. Iskreno želim i predsedniku Trumpu i američkom narodu sve najbolje. I kada čujem ili pročitam neke od komentara na društvenim mrežama zaigrala mečka i pred vašim vratima, ja moram da kažem da se sa tim uopšte ne slažem, iako to nije popularno reći u Srbiji. Za nas i za našu zemlju je od velikog interesa da se što pre smiri situacija u Americi, jer samo snažna Amerika i snažna američka ekonomija može da znači i snažnu evropsku ekonomiju, a samo sve to zajedno može da znači snažnu ekonomiju Srbije i mnogo više puteva, mnogo više posla, mnogo više novca i za građane naše zemlje. A da čak i ne govorim onom ljudskom delu koji vam govori da morate da budete uz narod koji prošao tešku krizu, 108.000 mrtvih od koronavirusa, dakle, užasni gubici i želim da kažem da smo mi sa njima i da ako nekakvu sitnicu i nešto možemo da uradimo, da smo tu da pomognemo. Ali to ne znači da će Amerika da izgubi interes za Kosovo i ponekad razmenim poruke sa Richardom Grenellom i on interesovanje za tu situaciju pokazuje gotovo svakoga dana. Pre nekoliko dana sam ponovo razgovarao i sa gospodinom Lajčakom, tako da njihovo interesovanje raste, a ne smanjuje se. A sad, da li sam uvek najsrećniji zbog toga, ali ne možete da pobegnete od svog posla i od svojih obaveza. I morate da znate i poziciju Srbije uvek. A što se tiče drugog pitanja, mi imamo sa Rusijom istinski prijateljske odnose, iskrene prijateljske odnose. Imam veoma dobar odnos sa ruskim predsednikom Vladimirom Putinom i ponosan na činjenicu što sam posle Nikole Pašića, dakle posle više od 105 godina, dakle prvi Srbin koji je dobio orden Aleksandra Nevskog, dakle i iz ruku Vladimira Putina, mislim da su i to garancije naših prijateljskih odnosa. U njihovu unutrašnju kadrovsku politiku ne pada mi na pamet da se mešam na bilo koji način. Izvolite. Dobar dan, Katarina Radović, Televizija Nova. Zašto se niste oglasili oko novih pravila za robu na Kosovu i šta mislite da uradite u vezi sa tim? Jarin je relativno blizu ovde, da li planirate da svratite možda u povratku? Pa dobro, mi smo bili danas na domak Brnjaka, a ne Jarinja, ali malo smo, samo da smo pošli levo, odnosno na istok, otišli bismo u Zubin potok. Sad moramo da idemo do Raške pa da se spuštamo ka Jarinju, ali tako da nam je Jarinje i dalje, malo dalje. Ali nisam se izjašnjavao jer me niko nije pitao i nisam u stanju da budem iskren, uvažena Katarina, da svakoga dana komentarišem neke nove odluke. Svakog dana izmisle nešto novo. Izjasnili su oni koji je trebalo da se izjasne od Marka Đurića do vlade Srbije. Da ste me pitali, ja bih rekao, mislim da je to sumanuto što rade. Ne razumem baš kako zamišljaju život u 21. veku u kojem nemate slobodan protok roba, usluga, ljudi i kapitala. Ali srećom to su osudili i Amerikanci, i Evropljani, i Rusi, i svi prosto. To su neke civilizacijske vrednosti. Ne moram na sve, sad neko je bacio ovde, videli ste, neko uzme pa baci smeće sa strane, pa nisam se izjasnio zašto je to uradio. Podrazumeva se, tako da vidjet ćemo šta će da uradi nova prištinska vlada i da li će oni te mere da povuku, ali mi na tome gubimo, ja mislim, oko 1.000.000 evra dnevno, ja mislim. Samo ljudi to treba da znaju. Da Srbija dnevno zbog takvih stvari gubi 1.000.000 evra. Ali time gube i kosovski Albanci, jer oni čekaju ne samo našu sirovinu, oni čekaju i naše različite gotove proizvode. Oni time trguju. Oni su naviknuti na najveći deo proizvoda koji dolazi iz centralne Srbije, dakle. Ali šta da radite, to je. Ili kako bi oni rekli iz Srbije, dakle. Svejedno da li gledate iz našeg ili iz njihovog ugla. Ali je suština u tome da je to bio jedan od temelja na kojima smo mi insistirali. Zato smo se toliko zalagali i za snažnije povezivanje i od onoga koje je nudila CEFTA. Dakle, da bismo mogli da radimo, da bismo mogli da trgujemo, da bismo mogli da pravimo puteve, da povezujemo ljude. I to je ono što ljudi razumeju.
Dakle, bez obzira da li neko nekoga voli ili neko nekoga ne voli. To sam ja rekao. Pa bio je, Tanžu je bio kad smo bili sa Erdoganom ovde u Pazaru. Pa tad su predsednika Erdogana dočekali aplauzima, mene zvižducima. Ja sam izašao da govorim bez obzira na to. I rekao sam ljudima, vi meni možete da zviždite koliko hoćete, ali ovakav i onakav da sam najgori na svetu, više ćemo da uradimo za vas nego svi ostali zajedno što su od 45. pa na ovom uradili. A ja sam bio danas gore u Karajukića Bunariju, mislim da ni Tito tamo nije bio. Ili možda Tito bio jedan puta, niko nikada. Nije ni Tito, pa kakvi. Niko nije bio tamo. Ko će tamo da ide? Ja mnogo volim da idem tamo. Toliko mi se dopalo da ću morati da se vratim. I da vidim kada budemo završili ovo, a to moraju da završe sve do prvog snega, kao što sam rekao. Žive mnogo dobri ljudi, mnogo dobri domaćini. Eto, izvolite. Ima li još neko pitanje pa da privodimo kraju? Gordana Uzelac, televizija Pink. Zadržat ću se na pitanju Kosova i Metohije. Juče, ako se ne varam, Lajčak... Ja sam vas, zadržat ćete se, nisam vas čuo. Na pitanju Kosova i Metohije. Miroslav Lajčak je juče rekao da želi da se dijalog što pre nastavi i da je njegova želja da to bude u junu, pa krajem juna, ili realno da sednete za sto sa njima, sa Prištinom. I većina članica Evropske unije nekako želi da se ubrza to pitanje, da se reši pitanje Kosova i Metohije. I juče su oni se izjašnjavali po njegovom izveštaju i rekli su da neće prihvatiti da se granice menjaju. Moje pitanje za vas, da li je iko Srbiju pitao za menjanje granica ili možda konkretnije ili plastičnije da vas pitam, pa ko su oni da odlučuju o tome? A drugo pitanje je vezano za Crnu Goru. Ministar spoljnih poslova Crne Gore je rekao da vlast u Srbiji diže tenzije, pa ne znam tačno na šta je mislio, na kakve tenzije i da li, kako vi to vidite? Hvala. Pa na ovo drugo pitanje ne želim da odgovaram. Jeste, mi smo uhapsili vladiku, držali ga 72 sata, jeste, mi smo zabranili njima da uđu u našu zemlju, pa mi dižemo tenzije. I to nam govore o stanju sa COVID-19, oni koji... Ajde, bolje da ja ne govorim ono što je Nestorović već govorio i mnogi drugi, tako da nije mnogo ni važno. Neka oni rade svoj posao, ajde da ne bih dizao dalje tenzije. Ne mogu čak ni da im odgovaram. Što se prvog pitanja tiče, vidite, uvek su se velike sile mešale u naše balkanske stvari. Ja nisam slučajno svoj poslednji govor, za koji smatram da će se jednog dana citirati u Ujedinjenim nacijama, rekao Balkan balkanskim narodima. I zbog te politike znam dvojicu srpskih velikana koji su stradali. To su bili kralj Aleksandar, koji inače imao najbliže prijateljske odnose sa Mustafom Kemal Ataturkom i ustanovio i izbegao novi rat sa Turskom posle sukoba Turaka i Grka i u svom pisanom i usmenom obrazloženju objasnio zašto Srbi više ne žele da ratuju sa Turcima i Svetozar Marković, naravno. Tako da, to sam rekao zato što mi se čini da svaki slobodoljubivi čovek u ovoj zemlji, bez obzira i na veru i naciju, bi voleo da mi odlučujemo o svojim pitanjima, o svojim pravima, onome što se nas tiče, a ne neki drugi. A onda se nasmijete, vidite da oni unapred vam kažu šta može, šta ne može, po kojim pravilima, ili bolje da kažem, osmehnete se, ugrizate se za jezik, prećutite i kažete vi svoj posao, mi ćemo svoj. A ja bih samo da kažem, ljudima u Srbiji ipak će za ponešto morati da se pita i Srbija. Tako da, lepo je što su oni sve to već odlučili i što su sve napravili, ali na kraju i građani Srbije donoseće odluke i rukovodstvo Srbije i to kao rukovodstvo nezavisne i suverene zemlje. A da li moramo da razgovaramo i sa Evropljanima i sa Amerikancima i sa Rusima i sa Turcima i sa svima drugima? Naravno da moramo. A što se tiče granica, i na tome im hvala. Ja nisam znao da će tako oštro i snažno i žestoko da podrži integritet Srbije. Hvala im na tome. Jer sad znate koliko su se oni pravili naivni, tako i možemo i mi da se pravimo narednih 100 godina, koliko god hoće. Samo nisam siguran da je to svima u interesu. Zato sam predlagao bio kompromisno rešenje, ali vidim da oni
nisu spremni da o ozbiljnim kompromisima bilo šta govore. Svejedno, mi ćemo da razgovaramo, baš da vidimo šta su im to predlozi i da vidim na čemu zasnivaju taj svoj optimizam. Ja do sada nikakav predlog nisam dobio. Realno je da sednemo, oni moraju, zna se koje uslove da ispune, a to nisu naši uslovi, nego civilizacijski uslovi, da ne postoje nikakve takse, nikakve ograničenja za slobodan promet roba, usluga, kapitala i ljudi. Kada to urade, pravo da vam kažem, ja sam spreman uvek. Za mene je država mnogo važnija od svih partijskih stvari, ja sam spreman i, pošto sad zbog svega drugog zakazat ćemo neke skupove, ne još, ali tamo od 12. 15. nije važno, dakle, čak da me zovu i kad imamo miting u Nišu ili Novom Sadu, ne moram ja da prisustvujem, ja ću da odem da se vidim sa bilo kim, zato što je Srbija mnogo važnija od naših stranačkih pitanja. To nije problem. Hvala, još jedan, čekajte, evo imamo još jedno pitanje ovde. Hvala vam što dajete prostor i nama novinarima sa lokala, zanimaju se lokalne stvari u ovom momentu. Grad Novi Pazar ističe. Najpred, dobar dan, Aleksandar Nićiforović, Radio Televizija Novi Pazar. Nas ovde zanima, grad Novi Pazar ističe da je najveći investitor i najveći prijatelj građanima Novog Pazara i ovog regiona, upravo država i vlada Republike Srbije. Svedoci smo brojnih investicija, vidljivi su rezultati. Mnogi od njih inicirao i ministar u vladi, gospodin Rasim Ljajić. Koliko je on važan partner, koliko su važni svi projekti koje je on inicirao, pa eto i putevi po Pešteri, šta možemo očekivati u budućnosti od te saradnje? I molim vas, porodice zatvorenika su me pitale šta možemo očekivati, kada možemo očekivati amnestiju. Pitam u ime svih njih. Ja sam to, pošto su vas pitali, mi se time već bavimo i nekakav nacrt je napravljen, ali to računajte u naredna dva meseca. Dakle, po formiranju Narodne skupštine novog saziva. Naravno, vi znate koja dela krivična mogu da budu obuhvaćena, koja krivična dela ne mogu da budu obuhvaćena. Što se tiče vašeg prvog pitanja, ja sam srećan što ste bili u stanju da izgovorite tu rečenicu koju nije često ili nije lako bilo čuti u ovom kraju, i ponosan sam što se to bar toliko promenilo da ljudi vide koliko novca možemo da uložimo i koliko novca želimo da uložimo. Ja mislim da to nije dovoljno. Ja mislim da i dalje imamo mnogo siromašnih ljudi ovde. I mislim da moramo još mnogo toga da menjamo, još više i još napornije da radimo. Rasimo posao je da radi i ja ću mu predložiti da posebno nešto, jer se on trudio da uvek pokaže, naravno da voli svoj kraj najviše, ali da vodi računa da nekako ravnomerno rasporedi pare po celoj Srbiji iz svog ministarstva, od Golubca do Vlasine do Pazara, ali sam dolazeći ovde video koliko imate fantastičnih prilika za razvoj turizma i spreman sam da posebno razgovaramo kako i na koji način da dodatno osnažimo turističke kapacitete. Imamo mnogo divnih i manastira, crkava, džamija, mnogo fantastičnih mesta koje ljudi mogu da posete, dakle za verski turizam. Imamo fenomenalnu prirodu koju nismo iskoristili ni na koji način ovde, ili nismo je dovoljno iskoristili, i da to uložimo još više novca. Ali ne samo za to, on uvek naravno pokreće pitanja koje se tiču i Novog Pazara, ali i sve ove tri opštine, ali ne samo ove tri opštine, Boga mi, i za Priboj i Varoš i svuda se trudi da pomogne, ali moram da priznam da se ne naljutite vi iz Pazara. Jednako toliko puta sam ga čuo da se zalaže i za Golubac i za Fet Islamu Kladovu tvrđavu i Ramsku tvrđavu kod Gradišta i tako dalje. Tako da ja sam mu zahvalan na trudu i energiji, zato i ja smo partneri. Hvala vama, srećan rad vam želim svima i mnogo uspeha. Emrulah! Do kraja sledeće godine još jednom da pružimo ruku pred kamerama. Kako to ide, Evet? E, dobro, Evet, dogovorili smo to sve za kraj 2021. godine. Uz vašu podršku nema posla, inšala, nećemo moći da... E, odlično. Tanžu, još jednom dogovorili smo sve. Pozdravi za našeg prijatelja Recepa Tayyipa. Hvala. Srećan rad svima, sve najbolje želim. Prijatno. Recimo.